Jeste bre, ove šašava Milijanova pišanje uz vetar. Kaže, po toj analogiji, pošto sam vam pomenula meteorološkinju, bože. Kaže, a šta, kako bi se onda rekli za mene koja sam pušač? Ajde da čujemo. Znači, da sam bolesna, nego da reagujem na promenu vremena. Pa jebote ću da poludim. Dobro, već jesam, ali dodatno. Šta li ovo sada nije dostupno? Nebitno. Evo Suzana, lutka. A šta je ovo? Eto, to je to. Cepaj. I onda sam se vratila u Lole Ribara Svetogorca i kupila sam ono šta piće. Ne one sa belim lukom, nego evo ove, pa ima još. Ovo su tikare, ovo su mjaučari, ovo su druge cikare. Jo! Šta je ovo, ja ne znam. Zadovoljni smo što je bilo puno dece, nadamo se da će reakcije biti kakve treba. Ja mislim da je Johnny odigrao baš jako dobro. Ali ja ne znam uopšte kako je bila predstava. Ja u stvari uopšte nemam pojma, da. Možete da pitam. Predstavite ništa, bilo je fantastično. Ja ne pamtim, čekaj, ja ne pamtim da sam lepšu dečju, majke mi lepšu dečju predstavu. Kako su deca reagovala? Fenomenalno, ali to je zato što je moja beba Johnny komandovao. Odličan je bio, nemam zamerke nikakve. A muzika kako ti se sviđa? Ono, ja sam pitala odmah ko je radio te aranžmane, ona je neverovatna. A ona mala iz prvog reda što si imala problem s njom? Pa otimale smo se oko mesta i srtića Meda jedna mala. Dobro. Energična je bila. A je bilo na kraju sve okej? Ma dobre, kako ne? Dale, Kati Stilović kaže. To je bila predstava, Mašta šumske pitalice. Preporučujem stvarno svim roditeljima da vode svoje deca koje im dozvole. Jo, sam ja kad sam imala dugačku kosu. I ova frizura mi lepo stoji. Eto, sledećeg leta ćemo se vratiti na ovo. Ako dočekamo. Onda, reči sanskrta varija. Dobro, istovremeno grom i dijamant i ratno oružje, dobro. Aha, otud bustovan, da. Topuć, odnosno. Dobro, dalje. O, Bože. Čekaj, vidim kakav je ovo tekst. Da. Već hiljadama godina unazad se ispostavlja da je majka nauka posvađati na krvi nož sve Slovene na planeti. Da. E, Bože. Ludilo. Vidio sam se bila 14. godine, ali sam pisala ko bez. To je bio problem 14. godine.
Uspomene, znači. To je to.